Ova saradnja je veoma značajna zato što sve tri škole učestvuju u istom projektu i isti je proizvod rada. U pitanju je priručnik vezan za 3D štampu koji se sastoji iz tri celine. Prva celina će biti ovde realizovana kod nas i u pitanju je 3D modeliranje u softverskom paketu FreeCAD. Druga celina priručnika biće realizovana u Makedoniji, u pitanju je vezano je direktno za 3D štampu, problemi i izazovi. I treća celina biće realizovana u Grčkoj i u pitanju je 3D štampu u industriji. Po 5 učenika i 2 nastavnika iz svake škole su uključeni u ovaj Erasmus Plus projekat. Projekat će trajati do 31. marta 2025. godine, odnosno 18 meseci. Od petog dana ove naše aktivnosti bit ćemo gosti u kompaniji D Company sa kojom imamo dugogodišnju saradnju i koja je prva izašla u susret kada je u pitanju dualno obrazovanje, gde ćemo moći da vidimo u radu njihov 3D štampač sa metalom, što retko ko ima prilike da vidi u Srbiji.